Kuknuli. Da si jedan ljudi evakuisati. Оу. Diversija pust. A depois dosta z nas do 11 sati, evo što se pripremi za vas. Zašto pčela spremaju za tvoju uzrast? Pa ne znam, kako da kažem, za mene je otišao u dlanu kao i dečaku koje volti kocku. Prvi sneg protegao skijašku. Kopanik staza. Da se sneg. Evo. Sad ćemo. Koliko Mislim, nije. Da. Lek protiv bolova je, kako oni kažu, lek je premaši 90 metoda, ali i više od 10 je desnice. Posle desnice oni bez nikakve potrebe da ležeći Bože da će se on lakše saživi. Sabina Open počeli. Novak Đoković i Mirkić Mačić su 6-6-3 za plasman u polufinalu. Đorđe Đoković. Da. Natalija rekao šta? Bez tebe kao i Guga. Kako da kažem, bez tebe, kako da kažem, kuka.